Nije deka, nije baka, Elvir Laković, laka. Našao dlaku u snijegu kad sam bio mali i od tada mrzim snijeg. Akcija se samo simbolično zove 1000 skija za našu djecu, ali ja ću to raditi dok sam živ. Mogu napraviti ja grudvu od vjesačkog snijega? Može, može. Mogu napraviti snješka? Mislim da treba raditi na, da kažem, izgradnji mostova koji spajaju, a ne na izgradnji granica i zidova. Mostovi spajaju zube. Da, i to je. Što se tiče gradnje zgrada, ja stvarno mislim da se previše gradi. Nije dobro baš, jer mi je izudaralo leđa, ali dobar je fol. Dobar dan, gledaoci. Opet laka. Moj gost. Da, ja sam, pa ja tako je koncipirana emisija da sam ja stalni gost. Tako je. A ja treba da najavim, ja treba da najavim mog gosta danas, a to je, smislio sam pre nego što sam došao, znači najave, nije deka, nije baka, Elvir Laković, laka. Madafaka. A niste se predstavili vi? Ja sam, a moj voditelj je? A voditelj je Dejan Ljevnajić, direktor Olimpijskog centra Jahorina. Ja sam čuo da ste, meni producentica reče da ste željeli vi da dođete kod nas. Imao sam veliku želju. Stvarno? Pa dobro, volim ovakve emisije. Mislim da ovdje nema kontrola, tako medija, nema da se iseče nešto ako kaže. Ma ima, ne možemo spajati ove psovke, to skrenula mi je, ne znaš koliko mi je puta skrenula pažnja producenta, jer kad se montira to, onda se mora staviti onaj pip, onda se mora rezati tako. Ali dobro, da, ali ostaje u emisiji, da? Pa možda ostane, ali ono bude pip. Dobro, i može da se kaže šta se misli. Šta se misli? Pa šta ja znam, ako je nešto protiv nečega, možda ne može, ne znam. Ako je, ali je dobra demokratija, u demokratiji se sve kaže, ali ne vrijedi ništa. Ta. To je baš trik. Ja sam, kad sam u Americi živio, vidio kakav je to trik demokratije. Oni su dali svakome da kaže i oni izađu tamo, zapale američku zastavu, kažu, isteklo vam je vrijeme, sljedeći, i ništa se ne desi. Da, i svako se razume u sve i to je... Pa i kod nas. Svako voli da kaže o svemu. Svi znamo da budemo selektori. Pa i kod nas je to. Doktori, predsjednici, ekolozi. Svi vole da se pitaju o svemu. Svi znaju i bolje skijanje od mene i tako. Ja vidio sam da vi čak znate i da postavljate staze. Pa malo, malo. Skromno, jel? ja bi znao, na primjer, postaviti stazu za spust, samo pravo razvij brzinu. Ja sam nekad malo pokušavao skijati, ali kad sam čuo da je Schumacher vozio cijeli život 300 na sat i na skijanju spuca glavom u drvo. Da, to je tragedija koja se dogodila, pogotovo je paradoks, čovjek vozi formulu 300 na sat svaki dan i onda na kraju nastrada na skijanju, ali skijanje nosi određene rizike i tu je pre svega bitno ukazati da ljudi nose adekvatnu opremu kada idu na skijanje, kacigu svakako. Ima neka priča šta se tu desilo, ja ne znam da li je tačna, ali pokušavao sam da saznam, to je da je nošena kaciga, ali tada su još u tim godinama su bile hit one prve serije kamera koje su se stavljale na kacigu. A da, one, da. Tako je, da, i onda GoPro. Prilikom pada je izgleda ta kamera probila kacigu i oštetila Schumachera. Eto, to je nešto do čega sam došao sad. A kako, gdje je kamera onda stajala? A ja, na, možda je na glavi. Sa strane. Pa možda i na glavi, ako je bio pad od ozgo. A da, i onda probila. Pa nije onda kaciga tvrda bila. Jesu kacige za prijanje... Nisu tad bile predviđene za nošenje i kamera, pa je verovatno... Jesu kacige za skijanje plastične ili limene kao u motora?
Pa one su sad od nekog materijala koji je mnogo čvršći nego kaciga pre 10 godina i slične su kacigama od motora. Sad strukturu materijala ja stvarno ne Da, znam tačno. možda je ono od onog materijala što se bicikla naprave, kako se zove onaj karbon, i Karbon. prave čak i ove sada Ferrarije i Da. to. Karbon je krhak, on pukne ako je udari u tvrđi materijal. Ja mislim da nije, da jači. Ja neće sam gledao da su neki pronašli isto materijal u prirode koji je jači od željeza. Kako, koji je ono materijal, ne znam. Ja sam imao karbonsku biciklu I? jer je lagana, čvrsta. I onda su mi rekli samo nemoj da padne i udari, jer ako padne pući će. I onda sam Stvarno? se vratio na isti model, ali na aluminijumski ram. Pa biciklo mora pasti. Znaš koliko puta Pa nešto da. ovako uzmeš dvije kese i kad digneš sa bicikla, ono padne. Da. Šta sam ti reći za... Ja, i gledao sam da je onaj u Kini upotrebljavaju bambuse za skele, jer bambus je nekako je fleksibilan i tvrđi je od ovih običnih skela. Pa to je dobro rješenje. I ja mislim da to ko uzme monopol na taj čelik, on kaže ne valja vam bambus. Pa dobro, to je kod nas. Sad je teško doći do informacije šta je istina, jer puno se informacija sipa preko dana i puno se informacija sipa sa različitim motivima. Sipa, spomenuli ste dva put sipu. Tako da ljudima je, ja mislim, teško doći do toga šta je prava istina, jer uvijek se nešto krije možda u pozadini. Ovo nije zdravo, ovo je zdravo. Ali znam šta je u mom slučaju, toliko informacija, ja ne pročitam ni jednu. Vjerujete to? Pa verujem. Ja sam isto neko ko je u poslu, ali one aplikacije za medije i portale, sve sam to izbrisao još prije možda 7-8 godina. One što dolazi, da. I prestao da čitam, novine ne kupujem isto. Jednostavno sam se rešio da pokušam da se distanciram dok ne krene da se radi nešto edukativno u medijima, nešto na podizanju nivoa svesti i kulture. Eto, mislim da to fali mnogo i da ne treba nuditi ljudima previše tih realitija i tih nekih stvari koje kažu gledane su, pa šta ako su gledane, ako sad ljudi žele da gledaju, ne znam nija šta loše, sad mi treba da im omogućimo. Ne treba se dodvoravati ljudima sa lošim stvarima. Ali znaš Ne, šta, evo sad ja da otvorim televizijsku stanicu. Otvorimo ja i vi televizijsku stanicu. I guramo to što ste vi ne bi nas naveli niko sve. gledao. Posle mjesec dana gledanost nula. Šta da radimo? Ubacimo cajke, ubacimo sve što ljudi vole. Pa ne treba popuštati. Pa Bolje ne treba raditi do kraja popuštati. života sa nula i ako dobijemo jednog gledaoca, ali da znamo da Ali imamo kako ću jednoga, platit ćete režije? onda se selimo na podcaste. Od čega ću Ja mislim da živjeti? zato nastaju podcasti, Da se balamudi, a da jel? mediji, da kažem, televizije i drugi mediji koji su komercijalni, da su oni fokusirali na taj način, ali da dugoročno nije dobro. Da dugoročno nije dobro. Ja, stvara se sve gluplje i gluplje stanovništvo. Pa da, umjesto da napravimo opciju da čovjek kad upali TV da može da nauči nešto i da kad ga ugasi da bude pametniji, ja mislim da je posle svakog gledanja tih emisija tog tipa gluplji i protrači vreme, baci svoje vreme Da. bespotrebno. I zaista se borim protiv toga i zaista je to nešto što je sad zadesilo nas. A mi ne znamo ništa da radimo umereno u životu. Mi to nešto vidimo, negde se ne postoje tabloidi, takvi mediji u svetu, ali onda mi to ekstremno iskopiramo. Mi čak ne znamo Malo ni dobro iskopirati. iskopirati. A s druge strane, u okruženju možemo da vidimo da postoji puno televizija koje imaju dosta edukativnih emisija. I ne mora svaka emisija biti komercijalna, je li tako? Imaju Hrvatske. Ja gledam na Hrvatskoj onaj peti dan gdje stoje oni filozofi i pričaju. Znate kad je puštaju? U jedan.
kad svi radnici spavaju. Pa da, ima na HTV-u, ja sam video par emisija. Ima na HTV-u baš. O životinjama, ja volim životinje, imaju baš dosta. Tako da može se i mislim da je jeftinije ako hoćemo, pogotovo ako pričamo ajde, o omladini i deci, jeftinije je da mi napravimo takve emisije bez sponzora, ali da ih usmeravamo i edukujemo, nego da kasnije lečimo decu od narkomanije ili ako su dobri đaci da ih ispraćamo u druge zemlje. Ja mislim da je kasno. Nije. Uvek može nešto se uradi. Ja sam uvek neko ko se... Ne treba se predavati. Treba uvek uraditi ono što je do nas. Pokušati. Ali znate šta još? Kojoj to državi na svijetu odgovara da su mu ljudi inteligentni? Kojoj ljudi odgovara da su ljudi misle svojom glavom? Ne odgovara ni jednoj državi na svijetu, jer ljudi su stvoreni da rade i da šute. Zbog toga je napravljena i škola da stvara servis državi. Samo se hrabri dokopaju slave kao iz pjesme na zabranjenog pušenja. Ja sam krenuo tim putem, ja nemam siguran novac, ja nemam osiguranje, ja nemam ništa. I dobar mi je život, vjerujete. Ali onda vratimo se unazad. Postoji nešto, u majmune. Postoji nešto što je nastalo pre države. Pre nego što je formiran kameno model. Kameno doba, jel? Pa nije. Narod je nastao pre države, jel tako? Okay. Teritorija je nastala pre države. Neki simboli su nastali pre države. Sve to je znači vrednije nego taj pojam države. Onda isto tako, kad idemo redosledom nastajanja, tako bi trebalo i biti prioriteti u jednom društvu. Država je samo oblik upravljanja, koja da kažem, da, ali opet to verovatno kažem, znate, Fizmarku savršio. Kojoj državi odgovara da su ljudi inteligentni? Onda pobunit će se svak. Pa i to je tačno s jedne strane, a s druge strane, bar je sad u ovom periodu lako, ko želi da uči, doći do literature. Ne treba mu literatura. Pa ja imam na Instagramu svaki dan mi dođe onih filozofa quote sa 100. Dođe mi umjetnički radova, svega. Lako je sada doći do literature i ko želi da širi sebe vidike, može. Nije sve ni do države. Mora čovjek i nešto sam da uradi. Kao što bi rekao Kennedy, pogledajte šta ste vi dali državi, a ne šta je država dala vama. Da. Vi ste iz Rijeke. Tako je. Pa kako dođete, gdje ste otišli iz Rijeke? Beograd. U Beograd. Tako, ja malo prije rekao vam, Rijeka je, Istra je stvarno haos. Vjerovatno što je ona bila, ja ne znam zbog kako, je li to Tito nešto dobio je odštetu od fašista, jel? Od Italije. A jest, zbog čega je Istra pripala na Jugoslaviji? Pa dobro, ona je i bila i pre rata. Drugog svjetskog? Da, i pre je bila u sklopu Hrvatske. Postoji u Rijeci, na Riječini, to je most, ali postoji stražarske kućice dan danas, da je nekad bila granica između Italije i Jugoslavije. Kosmopolitski je grad sigurno. Pričali smo malo pre jedan od zaštitnih znakova Rijeke, onaj Morčić, to je jedan mali Arapin. To malo ljudi zna da je... A odakle je Arapi tu? Pa oni su dolazili ajde da kažem, celu obalu su oni, ja mislim do Marseja, ali tako? Ne znam. Do Marseja su oni vladali u određenom dobu, pa posle Austro-Ugarska u Rijeci, Rijeka imala veliki broj gradonačnika koji su bili i Mađari do pre 100 godina. Tako. Što misliš sad, ispostavi se da ste vi svi iz Rijeke Arape? A to teško, ali je dobar grad, dobra energija. Znam, volim ja žive stvarno kosmopolitski i skoro sam bio sa Brankom Đurićem, Đurom. A, Đuro, ja. Pričali smo ovdje na Jahorini, on mene pita, ti mora da si iz Rijeke. Jel se stvarno? Ja kažem, zašto Đuro? Kaže on, kad god upoznam nekoga, a nema naglasak,
kaže, ja prvo pitam ili iz Rijeke, jer nekako mi imamo takav način razgovora da ja sam, dok sam živeo u Beogradu i vodio skijališta Srbije, prešao sam na Ekavicu, ali nekako taj naglasak nam je uvek isti i valjda to Đuro ume da prepozna. Ja. I odmah je to reagovao, kao ti mora da si iz Rijeke. Meni baš bilo čudno, ali kaže, to je kao po tome on to kači. Da... Trebao si ti reći Đuru, a ti se sigurno bojiš lifta. Kako da, znaš? Da, pa zato što nisi došao s liftom. Da. Skoro smo bili ja i Đuro u Beogradu i sjedli smo tamo pričali sve što. Vjeruješ da sam mu na kraju morao reći, Đuro, baš si divan čovjek. Verujem. Dobar je, dobar. Jes, dobar. Pričam je, ja, dobro, hajde, ne veze to sad. I kako, u Rijeci nema snijega, a vi oko skija i to, odakle to? Pa dobro, ja volim skijanje. A odakle da zavolite skijanje kad nema tamo snijega, niđe blizu? Ima u Rijeci, ski centar Platak. Pa ima li snijega gore ikad? Pa ima, ovaj, ja sam tu počeo da skijam sa 6 godina. Pre toga sam nešto malo skijao nekim skijama s onim vezovima na Sajlu, pa sam prešao na Platak, to je za mene bio već ozbiljan ski centar. Tu sam zavoleo skijanje, ima iza Rijeke, ide posle Gorski kotar i tamo ima ski sam centara. Sam gore gdje uvijek snijeg da, zaguši. Da, ima ga, da. Čelimbaša i tako ima kod Fužina, blizu, Mrkoplju, Delnice su imale ski centar i taj kraj je i poznat po velikim količinama snega. Delnice su poznate iz kapelskih kresova. Onda sam počeo malo da se bavim ski biznisom, pa eto. Ja i kako ste otišli, što ste otišli u Beograd? Otišao sam za vreme, ajde, ne za vreme rata, mi smo došli pre rata. Pa dobro, meni je tata rođen u Podgorici, majka u... Crnogorac, opet, i ja sam Crnogorac, Laković. I onda, tako, došli smo tu, ja ušao taj posao, zavoleo, mislim, skapirao sam da volim prirodu pre svega. I onda kad mi se otvorila prilika da radim skijanje, to sam prvenstveno zavoleo zbog prirode. Tad je bila nekako, vjerojatno i prošla i Bosna i Hercegovina kroz taj period privatizacija i onda se privatizovao Genex, to je bila velika firma u staroj Jugoslavi. I Genex hotele je kupila jedna kompanija, ali nije se znalo šta će se sa žičarama, pa je formirano preduzeće skijališta Srbije i ja sam tu počeo da radim od 2008. I onda smo eto izgradili od nule ski centar Stara planina, ski centar Tornik na Zlatiboru, na Koponiku. A ja, Zlatibor je glavni, je li? I Koponik je najveći ski centar u Srbiji. Mi smo tamo, moj tim i ja, izgradili 17 žičara za tih 10 godina. I to je nastao jedan ozbiljan ski centar. Tad je bio u sklopu skijališta Srbije i Brezovica i Divčibare, ski centar Brezovica na Kosovu. Prelep, na 2600 nadmorske visine, po meni jedan odličan potencijal. Nisam čuo za taj, samo sam čuo za ovaj Kopaonik, Divčibare Brezovica i Zlatibor. Fenomenalan, fenomenalan. Možda u regionu, čitavom, po meni... Najbolji, jel? Pa jest, stvarno jeste. Pirin Breg vrh je na 2600, alpska onako lepota, dobre staze za takmičenje, Lavlja vrata. Ta jedna staza Velike livade, širine je negde oko 500 metara. To je fenomenalna priroda. A koliko nije poznato to? Pa ja nisam čuo svetu, za to. U skijaškom svetu je poznato. A, da. U skijaškom svetu. Ili skijate vi? Ne skijamo. Pa eto. Pa rekao sam na početku, malo sam nešto skijao, onda sam prestao. Našao dlaku u snijegu kad sam bio mali i od tada mrzim snijeg. Pa dobro, ja se sad radujem snijegu više nego ikom. Kada padne... Kod djeca, jel, što se radi? Joj, ja sam se radao kad sam bio mali, ali nema od djeta. Ja sad više nego kao djeti. Stvarno? Pa da, šta znači, vi kada ono vidite, providite snijeg. Moram. Jel, stvarno ste tako? Stvarno, ja ga čekam, ja po huljice čekam. Ali dobro, morate na Jahorni sad, jel, sezona propade sve, zato se radujete snijegu. Moram menjati posao, sve je toplije. I zbog biznisa.
Pa na Jahorni situacija sad trenutno dobra, u smislu sezone, ajde, izvukli smo neki maksimum, iako je topla zima, danas je pao sneg, zato A kažem pao dobra, je. inače juče plus 18. Mi smo, ajde kažem, uložili u poslednjih 5 godina mnogo u infrastrukturu skijašku, u žičare, dve nove gondole, jedna sa Pininfarina dizajnom, druga, da Šta kažem, to znači, ne znam. Pininfarina, on je dizajnirao Ferrari, A, najpoznatiji dizajner, je je li to dizajnerska na kuća sad na što svetu. izgleda ovde kog Sarajeva na Trbević? Išao sam ja sa ovom Slično kockom. je, ali nije taj dizajn. Onda druga gondola, ispod smo dobili, napravili Novak Đoković staze, pa 3 šestoseda, pa 4 lifta, pa sa 15 km staza, sad Jahorin ima 52 km staza, pa smo 70% staza pokrili sistemom za osnežavanje, izgradili 3 velika jezera iz koga se uzima voda za pravljanje snega i mogu da kažem da ove godine da nije bilo tog sistema za osnežavanje, mi ne bismo radili ni jedan dan, znači da je bila dobra investicija. Do danas smo radili, evo danas nam je 80. dan kako radimo u kontinuitetu, iako neki ski centri ne rade, evo trenutno, i Bjelašnica danas ne radi, već 3 dana ne rade, Kolaši ne radi, Turmitor ne radi, samo ski centri koji su investirali u osnežavanje, oni su uspeli da rade. A velika je odgovornost voditi ski centar, jer od našeg rada zavisi čitav taj kapital na planini koji je uložen u hotele, u ugostiteljstvo, ski škole, ski rente. Negde 3.000 radnih mesta zavisi od našeg rada i onda je, da kažem, za ovu sezonu jedina dobra stvar što se pokazalo da je ta investicija dobra i da ona spašava kao investicija u osnežavanje veliki broj radnih mesta. Ja sam spremio, mi smo potrošili 200.000 kubika vode u ovoj sezoni i proizveli skoro 500.000 kubika snega veštačkog. I na stazama je uglavnom veštački sneg ove godine. A čemu, mogu napraviti ja grudvo od vjesačkog snijega? Može, Mogu može. napraviti snješka? Može, veštački sneg je samo proces izrade proizvodnje veštačkog snega je bukvalno imitacija proizvodnje, imitacija procesa prirodnog snega. Znači, kroz cevovod ide voda pod pritiskom, kroz druge cevi ide pod velikim pritiskom vazduh, onda te Pa to je isto onda nozle snijeg. koje da kažem, stoje na ivicama topova za osnežavanje ili lansera, koje mi zovemo žira. Nozle. Da, one su onako baš sa malim rupicama, izbacuju vodu i vazduh pod velikim pritiskom i bacaju ga ali opet kaže, mora biti temperatura minus 3 i niža da bi se brže formirao taj proces Da. kristalizacije Da. pahuljice. I taj veštački sneg je možda za nijansu skijašima brži za skijanje, jer nije, obično nije onako vlažan i nije, A, on je suhlji, jel? Suvlji. pa da, Od ovoga drugog. suvlije i kristali su manji. Ne može veštački sneg da napravi onu veliku pahulju, nego je onako manja i Male zato je on pahuljice. teži. Eto, u principu je da Pa to bi teži. dobro bio, baš bi dobro bio poklon djetetu za rođendan. Kad Da nema snijega, ti pravimo kažeš, snijeg. napraviš mu snijeg i idite, Ima, grudvajte sad se sam to. ja gledao isto da kažem, ove zemlje skandinavske, kod njih su sad temperature minus 30, minus 40 su poslednjih mjesec dana i oni sad imaju neka, da kažem, skladišta snega i čuvaju, sad proizvedu ga puno i čuvaju ga cele godine za sledeću zimsku Pa sezonu. kako ga izbace? Svašta ljudi rade, eto. To možda naši ljudi, ovi što Što su bježe od gore, namotišta hajmo, gore. hajmo snijeg i oni onda nose to. Moguće. Već ljudi drže snijeg u hangarima, jel? To su neka skladišta, oni to na nekoj, uglavnom nekim šumi na livadi rade, odrede deo gde će i pokriju odrednice Pa kako radom. ga izbace onda? Kako ga Pa posle, rasporede? pa vratracima posle. A da? Da. Nisam znao to. To je obično blizu staze, negde Da, napravi i samo bude ga odlično. bacite.
Pa da. Ono što mora biti onda minus cijelu godinu tu istopi ga. Pa, verovatno imaju neki sistem ili taj, ta prekrivka malo štiti, oni izračunaju da može da izdrži. Ali evo, počeli su i to da rade. Jedan slučaj kad neko otkrije snijeg, kažu, ne otkrivaj taj snijeg, halo. A kako dođeste vamo vi iz Beograda, da? Pa priče, ja sam, ajde ovaj, uvek hoću nešto novo za firmu, i onda u jednom periodu sam se obratio vladi Republike Srpske da kupimo Jahorinu. Jer sam vidio ogroman potencijal, dolazio sam... Ko da kupi? Skijališta Srbije. A, da. Jer mi smo upravljali sa 5 ski centara, ja sam vidio da je to ozbiljan potencijal blizu Sarajeva, blizu međunarodnog aerodroma, sa olimpijskim brendom. Da. I vidim, ostvarivala je gubitak svake godine 4-5 miliona u minus. Da. I onda sam se obratio, pregovarali smo jednu godinu, dve dana i na kraju sam sa predsjednikom Dodikom pričao da, eto, dovedem management tim da mi upravljamo, jer sam stvarno verovao u potencijal Jahorine. I onda smo stvarno, to što je potencijal Jahorine najveći, da, pored prirodnih potencijala, naravno, i konfiguracije staza gde je svaka planina drugačija, sad je na samom ulazu Jahorine, kad uđete, prvo vidite olimpijske krugove. Da. Tu je nekad, ne nekad, pre 6 godina, bilo jedno 17 putokaza, hotel ovaj, hotel onaj. Onda smo to sve srušili, da, i napravili olimpijske krugove, da ljudi prvo kad dođu, da vide, to, da, vide da, je, da planina ima olimpijski brend. I onda smo tako išli redom dalje, eto, malo pre sam pobrojao sve investicije, ali mislim da bi trebalo puno vremena da pobrojim sve investicije. Ali s druge strane, paralelno je rađeno puno i na obuci ljudi. Ja često kažem da žičara vredi 10 miliona jedna. I ona indirektno treba da zaposli puta 9 ljudi kada je dobro projektovana. Ali ako pored nje stoji čovjek koji je nekulturan, neuredan, bez očnog kontakta, ne kaže dobar dan, ako pada sneg da čisti sa metlicom sneg, da skijaš, vidi to poštovanje. Jasno. Onda ta žičara ima vrednost nula. E onda smo radili puno na tim obukama, na tom načinu rada, pripreme, da skijaš vidi to poštovanje i da se osjeti kao car kad dođe na planinu. Generalno sam primetio da ljudi ovde imaju odlično urođen taj hospitality, gostoprimstvo. A s druge strane, to sa dobrim profesionalnim radom na žičari daje odličan rezultat. Da. I onda smo napravili stvarno brzo rezultat. Bio je to naporan rad, ali evo neki podaci. Jahorina pre 6 godina imala 30.000 skijaša po sezoni, sada ima oko 412.000 je imala posljednje sezone. To je ogroman porast. Onda imali smo prihod... Idete na milion. Ići ćemo sigurno. Da. Onda imali smo situaciju da ovaj broj ski dana je bio 60, sad zahvaljujući osnežavanju imamo oko 153 dana skijanja u sezoni, znači automatski mnogo duža sezona. Sam sistem za osnežavanje, on daje garanciju skijašu kad bukira da će biti skijanja, ali isto tako daje i garanciju onome koji investira u hotel, u real estate na planini, da će mu se brže vratiti zato što će biti snijega, jer će imati zimsku sezonu. Onda smo uložili u letnje sadržaje od jezera na vrhu koje leti, jedna odlična atrakcija, pa zip line preko jezera, pa sky dive. Bio sam ljeti ja gore. E pa eto. Bilo je Arapa, rekao šta je ovo, otkud ovde Arapa ovoliko? Ima ih, ima. I popeli smo se gore na vrh, vidio sam one mašine za pravljanje snijega stoje, gore na vrhu predivno, one staze za hiking, da, to da. Divno. I onda kad sam došao vama da popijem kafu i čaj, kaže 9,5 maraka. Ja gledam gdje Eiffelov toranj, kontam da nisam u Parizu. Rekao, pa da, cena... evo ti 10. O, rekao, što me odraše. Cena jeste na vrhu, ali su gore i na vrhu. A evo, vrhovna cena. Troškovi su gore veliki. Treba gore dovući hranu, kafu, piće, radnik gore da radi. Da, da. Pa dobro, slažem se da je gore cena drugačija, ali ovaj,
taj naš Olimp bar na vrhu stvarno pun čitave godine i leti i zimi, no, dobro, i postao prava atrakcija. Okay. Ali u ski centrima širom sveta mnogo, mnogo skuplje. Skuplje, 10 eura bi bilo. Verovatno bi bilo približno. I iskreno, to je sad ovo što ste malo pre rekli da gledam gde je Eiffelov toranj. Moje uvek pitanje je bilo zašto je to tamo nešto lepše nego naše. I ja stvarno mislim da je Jahorina lepša od Eiffelovog toranja. Ja tako pristupam poslu i hoću da postavim da je ono što mi imamo vrednije od tog drugog, ali vrednost naše Jahorine zavisi od toga kako se mi ponašamo prema njoj. Da. Koliko je poštujemo. Jer ja sam imao problem kad sam došao pre 6 godina, pa direktoru marketinga kažem, pa zašto ne prodaješ Jahorinu, zašto ne ideš po agencijama, zašto ne ideš na sajmove u Tursku, u Bugarsku, u Kinu, kako? Zašto ne ide po sajmovima, ne nudi Jahorinu. On se ovako skupio i kaže, pa direktore, ali oni drugi su bolji. Ko je bolji? Da. Ko je bolji? Da, nije niko bolji. Jesu bolje, koji ski centri bolji? Kaže, po Slovenci, pa šta je bolje? Ja pitam, pa znaš koja je nadmorska visina Pohorja? Ne znam. 900 metara nadmorski. O, samo? Ili znaš koja je nadmorska visina Kranjske Gore? Ne znam. Pa da li su ljudi uradili odličan marketing? I mi smo imali situaciju da 15 godina naši ljudi s ovih područja svi idu na skijanje u Sloveniju jer su oni radili sjajan marketing. A mi imamo 10 puta bolju planinu i potencijal, ali mi prvi ne verujemo u svoje. I mi prvi, da bi gosta oduševili, potrčimo da mu damo čivas. A gost ovde hoće autentičnost. On hoće ovde... Hoće rakiju domaću. Domaću rakiju, domaći kajmak. Ljeb, da zagrabi domaću, s kajmakom. Domaću pit od borovnica. Odakle, od borovnice je pita. Pa gore rastu na Jahorini borovnice. Mislite slatka, jel pita? Tako je, da. Ne slana. Ja gore pojedem uvijek grah. Ili sok, ili sok od borovnice koja raste na Jahorini, ili Jahorina je apoteka. Šta sok od one smreke. Pa bilo šta, ali naša autentična domaća, ne da nudimo nešto drugo koji su napravili od toga brend, a mi nikako da napravimo od svoga brenda. Ja ne znam, evo, to bolje vi znate, da li su Burek zaštitili Slovenci, recimo. Nemam pojma, ne znam, ili Ajvar. Nešto sam tako čitao. Ajvar su zaštitili Slovenci, a Ajvar je iz Makedonije, da, jel? Da. I o tome priča. Znači, poenta je biti autentičan i verovati u svoj proizvod. I ne stideti se svog proizvoda. Jer i sam gost kad dođe, on hoće to što je autentično. A neće, nije poenta ovde da pije italijansku vodu ili francusku ili... Ja, da. Eto, to je suština. Pa, znate šta, dobro ste odgovorili to. Ni me ne privlači Eiffelov toranj u Parizu. To je baš turističko mjesto. Ali toliko je to na marketinški napumpano da je to nešto. Tako je. Što ne bi mi napumpali ovde da smo mi najbolji? Ja upravo na tome radim. Na ja tome, kad sam da. Na tome govorio i promovišem Jahorinu i pričam 50 km mene, ovi mrzitelji na mrežama, oni svi komentarišu je gde ti je 50 km, je kako ovo. Ja kažem, ali ljudi, po istom ključu i formuli radimo kao svi ski centri sveta. Da. Ali jednostavno mi kao da ne želimo, mislim, ja nisam neko ko ne poštuje tuđi rad. Evo, imamo Semira koji radi o piramidama. Ja sad ne znam, niti sam istoričar, ne volim da se mešam u tuđi posao, bavim se samo skijanjem 17 godina. Ali svi se nešto trudimo da ga osporimo. Čovjek je napravio priču, je li tako? Napravio je priču, halo. Pa daj da ga podržimo. Da. Evo da ga podržimo, evo da ne ulazimo mi u to da li je tačno ili nije tačno. Ma nema veze, je li tačno da je... Ali čovjek je napravio svetsku priču, skinemo kapu, kažemo svaka čast, gospodine, radi, dovodi turiste, od tih turista će da živi čitav taj kraj ljudi, zarađivaće, neko će dobijat plate. Jer te sve neke priče u inostranstvu, prvi smo da odemo da vidimo, a naše smo prvi da... Znam, to je tako. Znaš šta ima tu odmah kod pogrešan u mentalitetu? U nas obje kaže kad neko nešto, šta će on? I onda mrzi se naša, a nekako se voli drugo. Ja ne znam, to se mora izbiti iz mentaliteta prvo. Moramo raditi... Svi se mrze ovde ljudi. E, upravo to. I druže se. I onda samo je... Ja nekad imam kad se zezam, sjedima mi s neki, neko izađe i ja odmah kažem, joj, evo ga, šupka.
Jel se to tako inače To radi? se Čim kaže, neko da. okrene leđa, odmah te nekova. Ja iskreno, ja umem, trudim se da procenjujem ljude koji se uklapaju u moju viziju ovog regiona. I zato sam rekao da mi je ovaj I zato posao. ste došli kod nas. Tako je, da. Tako je, stvarno je Hvala. tako. I pokušavam stvarno da dopremo ljudi i sam sebi da kažem, učini sve što je do tebe. Da li će biti ili neće, ja ne znam da li će biti. Ali moje je da učinim sve što je do mene i radit ću 20 sati dnevno. Ali ja sam taj neko koji tako živi i osjećam se tako i rođen sam u Rijeci, gradu koji najviše volim. Evo javno kažem, najviše volim Rijeku na svetu, to je moj grad. I ponosan sam baš zato što je kosmopolitski. Ali sad ćete reći neko, ali to je Hrvatska. Pa da, sigurno će neko reći, neko će reći radio u Beogradu Dođ. i neko će reći, ali neću da se obazirem na to, hoću ja da prvo stvorim ambijent da moji zaposleni žive odlično, da imaju platu veću nego u tom Parizu i da školuju decu, jer ja mislim da najviše treba ulagati u obrazovanje. To je moja filozofija života. Znači, čovjek mora u obrazovanje. Kad ja imam sagovornika s druge strane, lako ću ja njega ubediti šta je dobro ili on mene argumentima. Nećemo ići ni na silu, ni na vređanje, nego će biti Ali znam šta, civilizovano. ako imate vi biznismena ispred sebe, ne morate vi mene ubjeđivati, niti ja vas. Vidimo šta su brojevi, kako ide i tu ćemo se Pa da, naći. nekad nije sve ni u biznisu. Ja sam, čovjek se menja kroz periode života, je li tako? Ja se nisam toliko Na bavio, gore. da, pa obično da. I kad dođe do, da kažem, do novca ili moći, Ne poludi. onda većina, da. Polude. Ali je poenta napraviti nešto što će ostaviti korisno deci, ljudima. Ja sam u prvom periodu faze života stvarno bio, sam sebi sam priznao da sam bio nekako prepotentan, radim za državu, ide stazama, seci drvo, košiša drvo. A sad mi je recimo drvo mnogo važnije od staze. I sad bi rađe skrenuo stazu 500 metara desno ili da bude lošija nego da bi odsekao jedno drvo. Zbog toga je Schumacher Da. stradao. Drvo bilo blizu Volim staze. taj humor. Znači, ne Ali zaštećavajte drvo. tako je, ali treba da poštujemo prirodu jer evo kako nam vraća. Mislim, ja mislim, Evo ovo kad kako... nema snega, mislim da smo mi to zaslužili. Zaslužili smo, da. Nije to priroda kriva, nego mi. Planeta je uništena Isto već. tako sam uočio tu situaciju gde medijski prostor mora biti sve komercijalno. I onda sam u ovoj oblasti kojom se ja bavim, sam rekao, pa gde dete može sad da nauči o skijanju? Evo, bio je pokojni Duško Korać, novinar, jedini koji radio emisiju zvala se Bele staze, on je umro i niko više ne radi. Mi sad samo znamo da kritikujemo decu, ali je poenta da im damo alternativu. I zato sam pokrenuo na mom profilu Instagram Dejan Ljevnajić, pokrenuo akciju 1000 skija za našu decu, 1000 kaciga za našu decu. Budi dete Jahorine, gde svake godine podelimo 4.500 sezonskih ski paseva besplatno deci, 1000 kaciga deci besplatno, 1000 skija besplatno deci. Zašto? Počeo sam da pričam o tom stanju o skijanju. Svake godine prvo opada na evropskom nivou broj skijaša za 3%. Ja uveče tako kad mi mozak i dalje radi, ja Što, pokušam što da spavam. nema snijega ili šta je? Ne. Glavni razlog je zato što je sve manje dece skijaša. I prosječna dob skijaša je, najviše ih ima od 35 do 50 godina, te generacije naše. No, pa to je gotovo Da. već, ne može on biti Ne profesionalni stvaraju se skijaš. novi mladi skijaši. Da. Prvi razlog, skupo, realno, ko kaže da skijanje nije skupo, taj se ne Preskupo je, razume. Tako je, to je prvi razlog. da. Drugi razlog je što su nam deca, ne stvaramo nove skijaše, preko dece naravno, zato što su deca sve više na mobilnim telefonima, Da. internetu, igricama, Da. društvenim mrežama, televiziji, kompjuterima i žive u imaginarnom svetu. Da. Ali evo ta stara Jugoslavija, ona je imala ski kampove, pa Da. imala besplatno Ali nije bilo skijanje, kamp. interneta. Nije bilo na internetu, ali Nije bilo mobitela tad. nudila je opciju preko škole da deca idu. To je sve nestalo. Ja prvi polazim od sebe. Na Jahorini se sad gradi samo hoteli 4-5 zvezdica. Da. Nema ni jednog kampa za decu gde će moći da dođe dete, da plati maksimum 5 eura roditelj noćenje ili gratis da prati škola ili opština, Da, tako škola da. prati, da. Eto, to je nestalo.
I onda se čudimo što su nam deca otišla na internet. Pa nismo im ni dali opciju. Nisu. E zato ja radim te akcije, trudim se. U nekoj posljednjoj fazi kad budem imao da li više moći ili para, ali verovatno moći, hoću da uradim jedan skijaški kamp. Koji a kako mogu djeca da se prijave za te 1000 kaciga i 1000 skija? Pa, prijave se na Instagram profilu Dejan Ljevnajić, ima challenge, nešto urade za zanciju sa skijama ili skiodelom, pošalju taj video u saglasnost roditelja, naravno, i dobiju svoje skije. Mislim, akcija se samo simbolično zove 1000 skija za našu decu. Ali ja ću to raditi dok sam živ, u principu. A jel dobiju oni da koriste za taj dan ili dobiju za uvijek? Ne, ne, za uvijek. A za uvijek dobiju? Svoje prve skije dobiju za uvijek. O, haos. I puno... Ali morate paziti da im date one, kako se zovu čizme, one veće, da im mogu dogodine. Da, da, ne pancerce. Skije dobijaju. Pa ja tih dana kad delim skije, obično dovedemo i neki dečiji hor ili muziku ili animatora, ja sad osjećam ko novo. Blaženo. Resetujem se od svojih tih problema poslovnih, ali je to fenomenalno. I voleo bi da se više ljudi u svom nekom opisu posla s čime se bave, bavimo više društveno odgovornim projektima i da gledamo 50 godina unapred, a ne 5 dana unapred. A ne 30 godina unazad, samo rad se priča. Unazad čak ne treba uopšte gledati. Dobro je znati istoriju, naravno, ali... Ne moraš znati istoriju. Istorija je stvorena samo da se ponavlja. Tako je, da. Ali... Jednostavno tog unazad, mi unazad ne možemo ništa promijeniti, ili tako? Ne možemo. Ali unapred možemo. I na to se treba fokusirati energija. Ali kako, džeš, ta nema, penzione nije osnovne stvari, nisu napravljene penzione, penzioneri socijalne kategorije, da ti možeš da ideš. Jel, socijalna, materijalna baza, bespravna nadgradnja. Tako je, to sad ulazi... Duhovna nadgradnja. To sad ulazi u fazu politike gde ja ne želim da dotičem, jer onda pravim, da kažem, pometnju, trudim se da budem apolitičan i da imam neko mišljenje, ali to sa penzionerima isto ulazi u oblast politike, je li tako? Oni... Je li to su glasačka tijela? Eto, sve... Ali znaš šta, opet imaš ako odgajaš djecu time, možda praviš sebi glasačko tijelo opet. Znači, oni iskorištavaju sve što glasa. Ne znam, ne razumijem se u taj model, stvarno se ne razumijem u taj model, nekada, evo, čitajući oko te, politika je zanat kao i svako što radi, to je zanat. Ljudi koji se bave politikom nije ni njima lako, sigurno, s jedne strane, s druge strane, ljudi... I svak ti psuje svaki dan. Ali ljudi, isti ti ljudi koji ih psuju kad vide političara, trče za njim, i tako dalje, prave neko drugo, nisu iskreni. Ne bi li mu se... uvukli u zadnji dio. Tako je, pa tako je, da. Pa tako. I kao i u svakoj oblasti kod nas ima dobrih i loših, ali ja nešto gledajući kao neki moje neka pogled na politiku, tu bi trebalo da su nam najbolji. I evo Švajcarska kao da je super zemlja kao sistem uređena, ali tek 76. je uvela pravo žena da glasuje. Joj, 75. da. 75. Joj, onda... kad sam to pročitao, ova Švajcarska najbolja tako zemlja je na svijetu, a žene nisu mogle glasati do... Koliko je to godina? Prije 40 godina žene nisu mogle glasati. 50. Ali druga stvar, recimo, koja mene fascinira, ali opet to je demokratija i to je većina... Pričao sam s jednim poznatim čovjekom. Muška demokratija je to. Ne mislim odnos muško-žensko, nego mislim na vrednost glasa. Sad mi imamo puno ljudi koji ne znam da li imaju pravo, stvarno potvrdu da bi možda prošli neki psihotest, ali mu glas isto vredi kao nečiji drugi koji je doktorirao na Sorbonu. Da, da, govorio sam ja to od čovjeka koji nije uopšte inteligentan, čovjeka koji je doktorirao na Sorboni, isti glas. E, pa vidiš šta je... I to sam ja pričao s tim mojim prijateljem koji je ozbiljan intelektualac i u Akademiji nauka i kaže, to je demokratija. Njih 50 sedne u voz i kaže, mi sad glasamo da voz udari u zid. I sad džaba, što je među njima jedan intelektualac ili filozof u doba Grčke, ne sjedaju taj voz. Ali u tom smo vozu. U tom smo vozu i ovde, da.
E sad treba raditi da se promeni, a ne pomiriti se. Nećemo dočekati mi to. I jel moraju generacijama izumirati ljudi da bi se nešto desilo možda u budućnosti? Ali nije ni počeo odgoj još na čem da se ljudi poštuju. Nije ni počelo. Samo mržnja. Samo. A s druge strane, ja verujem u bolje. Stvarno verujem, jer nekako već sad ovim godinama biram s kim ću se okružiti i družim se s ljudima koji približno slično mislimo po tom pitanju i u tom duhu sam, evo, sad je bilo 40 godina od Zimskih olimpijskih igara, pokrenuo inicijativu da ponovo konkurišemo za Zimske olimpijske igre, ali ne kao Jahorina i Bjelašnica, nego Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Makedonija i Bugarska i Rumunija, jer imaju odlične ski centre. Ima smisla to. I da napravimo jedne, konkurišemo kao Zimske olimpijske igre i da napravimo jedan projekat zajednički, ta reč zajednički je mnogo važna, i da radimo na projektima koji nas spajaju, koji ruše barijere, koji šire pomirenje. I mi radeći na tom projektu te olimpijade koju sam ja nekako zamislio u toj oblasti, bi sigurno doprineli puno spajanju ljudi, da ne misle ljudi pogrešno, i to govorim, naglašavam, nisam jugonostalgičan, mislim da svako treba da živi ovako kako je sad podešeno, ali u ekonomskom smislu i tekako jesam. Jer nas gledam kao jedan region, pričamo, dobro se razumemo jezikom našim kojim govorimo, i svi smo nekako, imamo puno prijatelja, krećemo se tu i živjeli smo nekada u istoj državi i treba da se poštujemo jer smo jedni tu blizu drugih. Da. I to je neka moja filozofija. Da. Te teške teme da stavimo po strani jer i narod ih se zasitio. A daj da guramo neke lepe i onda neka, da kažem, skriveni cilj te moje ideje da na tim planinama svim ostane ta skijaška infrastruktura, jer mnogo volim skijanje, živim za skijanje. Želim preko skijanja da uradim i neki malo viši interes. I onda, eto, to je neki moj poziv političarima. I uklapa se u tu filozofiju Open Balkan, koju ono se zagovara. I mislim da je dobro u sklopu toga ubaciti te Zimske olimpijske igre. Jer, kažem, i Bugarska ima Bansko. U Rumuniji imamo već Pojana Brašovi nekoliko dobrih ski centara. Srbija, Kopaonik, Zlatibor, Stara planina, Bjelašnica, Jahorina, Igman, Vlašić, Hrvatska, Sljeme, Slovenija, da ne nabrajam. Ima i tamo, šta ima na Kupresu? Ima i Kupres, tako, evo, skoro održana trka tamo. Imamo potencijal. I ceo svet bi čuo za te naše planine sad u doba interneta i bila bi odlična promocija. Ali mislim da bismo mogli da pokažemo da možemo zajedno, samo ako želimo. Jel mogu zemlje trećeg svijeta organizovati ove olimpijske igre, pošto Bosna i Hercegovina i Srbija nisu, a opkruženi smo Evropskom unijom? Pa to bi bilo dobro raditi na zajedničkim projektima. I to kad pričamo o toj Evropskoj uniji, evo, to stvarno često govorim, sad sam skoro i objavio. Mi pričamo Evropska unija, kopiramo njih. A mi smo... Ajde, Jugoslavija se raspala, izgradili neke ogromne granice. Ja sad često putujem Beograd, Hrvatska, Austrija, Italija. Kad god izlazim iz Bosne i Hercegovine, ja sam na granici sad dva. Da. Pa na Schengenu, jel? Na bilo kojoj granici, evo, sad izlazimo, da li idem za Hrvatsku, da li idem za Srbiju, sad dva se čeka. Evo, ja ne znam. I onda ako se uđem u Hrvatsku... Ne čeka, da idem do ne znam. Morate ići na ove nepoznate granice, nema nikoga nikad. Te ni ne znam. Idete, vi sigurno na Gradišku ili na Slavonski Brod. Tako je, na Gradišku, da. Tamo uvijek provedem sate na granici, ali... Pa ovu, gledajte malo, ima granica koliko hoćete. Te još, nema niko. nisam znao za te, eto, ali mislim da treba raditi na... Da kažem, izgradnji mostova koji spajaju, a ne na izgradnji granica i zidova. Mostovi spajaju zube. Da, i to. I ljudi. Znaš da, kad sam pročitao, kad sam... ja najviše volim kad mi se ne kaže ko će biti gost u emisiji. Da nema nikakvih predstava, da je ništa. Ali pošto mi je rekla Jovana da ste vi želi doći, ja sam oguglao. I prvo što mi je izbacilo, to je da na Jahornice grade neke zgrade, da vi... Gore krčite šumu, da... Jesi pročitao li ono?
šta piše, da se pare neke usmjeravaju, ne znam nije, nisam nije. Pa, šta je to? Pa to da ste, je, to je da ste vi pokupovali, da to, ste kupili jaharnju, šta je? Ne znam ja šta piše. Kupio nisam, ali što se tiče gradnje zgrada, ja stvarno mislim da se previše gradi. To je moje mišljenje. Ali oko gradnje same na planini, mi nismo nadležni. To je nadležnost lokalne samouprave. Mi možemo samo da kritikujemo ili da pohvalimo komunalno uređenje. To je to neznanje. Mi radimo samo skijašku infrastrukturu. To su ski liftovi i staze. Izgradnju mi ne radimo, ali ono što sam ja često izjavljivao u javnosti jeste da ako već sad gradimo, pa dajte da gradimo da ulepšamo planinu. Da. Dajte da gradimo od materijala koji su prirodni, kamen, drvo. Dajte da taj ambijent bude ulepšan. I izolacija od ovčije vune. Da, ali što da ne. Dajte da uradimo da su terase drvene, da imamo trotoar. Jer evo Jahorina ga nema, pokušavam nekako da izdejstvujem da ga dobijemo. Zgrade gore dobiju dozvolu za gradnju, a nemaju ni parking mesta. I sad ima zgrada 56 apartmana, a nema garažu. Ja samo apelujem da kad se dozvoljava gradnja, da se nekako postave neki standardi koji su planinski, koji nisu isti na moru u gradu, nego su baš planinski. Ma i na moru tako radi isto. Dižu zgrade, a nema gdje da se parkira. U principu, pred tim kapitalom investitora treba nekad reći ne ili treba im propisati uslove da bi se napravio jedan fenomenalan ambijent, da ne idemo opet u ski centar neki u inostranstvu Cermat ili Dolomite, pa se divimo kako je tamo sve bajkovito od drveta, tamo sve čisto, da. A sad imamo šansu da gradimo od nule i da izgradimo lepše. Eto, to su moji komentari i onda... Ja, ali ima i izgrađeno je već, kako od nule? Pa izgrađeno je bilo, ali sad se gradi puno, 17 hotela se gradi, negde 500.000 kvadrata se gradi, kad se to pomnoži sa 6.000 maraka, to dođe do 3 milijarde maraka da se investira gore u izgradnju i veliko je to gradilište i ja kažem, nisam protiv gradnje, ali sam za gradnju koja je, da kažem, eto tako propisana da je urbanistički dobra i u budućnosti sam rekao da treba da radimo na projektu gondole Pale Jahorina koja je 7 km da bismo kad izgradimo tu gondolu, jer Pale su na odličnom platovu na nadmorskoj visini od 800 metara, da onda kad izgradimo tu gondolu zabranimo gradnju na Jahorini, da taj vrh planine sačuvamo. Da, ne mora se ni graditi onda. Tako, da. Idete na skijanje odmah iz Pala. To je neka vizija. Tačnije na Koranu. Da li ćemo uspjeti u tome, da li ću ja uspjeti u tome, ne znam, ali evo. A koliko ste vi već godina gore? 6 godina. A koliko mislite ostati? Ne znam. To je stvarno... Jel gore živite? Živim gore, da. Sad sam u jednom selu blizu Jahorine izgradio kuću. Sad sam u fazi useljavanja. Kuća je od drveta u potpunosti. A kako ste izolaciju radili? Pa staklena vuna. A u mene je jedan drug tu, Amerikanac, napravio kuću od kamena, zamisli, uvozio iz Austrije ovčiju vunu, isto kao da nema kod nas vune. Da. I onda je ovčijom vunom stavio. Ja nisam za to čuo uopšte, evo sad prvi put čujem, ali je dobra ideja. Ali da sam... sve od prirodnog materijala. Ja sam isto pravio kuću od drveta i kamena, da, baš tako, lako, za mene dovoljno, 70 kvadrata je u osnovi. Da. A kako ste grijanje? Je loženje ili... Ne, vodene, na pumpe vodene. Pa ja, na gore snijeg mora biti kamin da se gleda plamen. Kamin sad planiram, sad planiram. Kamin nije još u kući, pokušat ću da ga ubacim negde. A mora biti vatra, ne može da. To. Ja volim vatru zimi i mislim da ću to ubaciti. A jel imate porodicu ili ste... Imam sina i čerku. Čerka je 24 godine, sin je 20, sad će 21. Veliki su, studiraju. Vole li oni rijeku? Vole. Vole rijeku. Oni su rođeni u Beogradu i žive u Beogradu, vole Beograd, naravno, to je njihov grad.
ali vole Rijeku. Volim i ja Baš Rijeku. sam po, na njih sam baš ponosan. Na oboje mislim da su mi Kao svi svaki. roditelji ono kažu, al Pa svi fale meni brata, roditelji svoje djece. Meni su deca baš divna. Sad su u nekoj fazi da smo već tu, to su te godine da smo već postali i dalje treba da se zna ko je otac, ali smo Popijete i, ali smo rakicu, i prijatelji, da. Tako je, da. Htio sam reći još, kako ne napravite, kao što su u Dubrovniku napravili na Stradunu, za turistu 20 eura kafa, kava, a za domaćeg 2 eura kava. Jeste mogli napraviti na Ljahorju to da dođu, kad su ovi lokalci dođu, da im bude jeftinije ili šta? Pa mi smo, ajde da kažem, dugo smo razmišljali o tome. I onda postoji nekoliko tu prepreka. Prvo, zakonske prepreke, zakon o zaštiti potrošača, diskriminacija. O, svugdje na svijetu je razlika između turista i domaćih. Jel, pa turisti nije. Se deru. Nije, ako se podnese... Kako nije, svugdje se turisti deru. A gde? Evo, ja sam pokušavao, čak sam tražio primjer autoputa. Ako se sjećate da su autoputevi u regionu, Hrvatska, Srbija, svi imali cenu za domaće skuplje table gorivo, za strane. Da. A sad isto, jer kad se tuže ljudi, pogotovo sad, svi smo stanovnici sveta, onda se oni udruže, ti neki koji imaju nižu cenu i kažu, stani, zašto smo mi diskriminisani u odnosu na ove, i sad to dobar advokat može da obori, i doneta je neka direktiva da je u principu najbolje isto, preporuka, ali nije to zakon na nivou Evrope, a s druge strane, mi smo recimo pokušali prve godine da damo recimo sezonski ski pas ponedjeljak petak, gdje može da se kupi za 300 maraka, znači u principu svaku lokalu isplati mu se 150 evra, nema nigde jeftinije skijanje u tako novom, modernom, opremljenom ski centru. I šta se onda desi? Krene velika zloupotreba. Onda daju ovi, ja prodaju. Tako je, da. I onda isto se to nama dešavalo i sa sezonskim ski kartama za decu koje dajemo besplatno. Jer mi imamo taj sistem ski data koji kontroliše od visine, slike, kada on snima kamerom na prolazu samom na kapi i on ga snimi. Ako zameni kacigu, on odmah reaguje. Ako je muško, žensko promeni, on odmah reaguje. Da. I onda se, da kažem, kontroliše ta osoba koja vozi taj ski pas na koji kompjuter reaguje i vidi se zloupotreba. Čak imam interesantnu priču za Dan zaljubljenih. Preprošle godine smo davali kupi, da kažem, momak ili devojka, a drugi dobije gratis. I onda za parove, kao eto, za Dan zaljubljenih, da. Kupi se jedan, dobije dva. I onda ide, ali moraju da idu skijaju zajedno, kao eto da podstičemo ljubav. I onda idu čovjek, ono, dva druga idu kao skini možda kacigu, su homoseksualci. Ono brka. Ma nisu. A možda su homoseksualci. Nisu sigurno. Ali da jesu, eto, ne bismo smatrali zloupotrebom, ali nisu. U principu, naši ljudi, ne svi, opet to je to, znači što je 99% naših ljudi izuzetno dobri. I ja, mene to i pokreće. Što ja imam neku teoriju sasvim drugačiju, da su bile neke okolnosti kao što su bile na ovom regionu, da su te sve okolnosti bile u nekom tamo zapadu u kome težimo, mislim da bi se tamo ljudi mnogo gore ponašali nego naši. Zato što nije ništa komparativno u različitim okolnostima i zato uvek mislim i polazimo od toga i to me pokreće da je naš narod koji živi na ovom regionu najbolji. I to je, eto, da možda sam subjektivan, možda nisam, ali pokušajte nekad sa tim ljudima u inostranstvu da vidite te neke okolnosti kad je stani pani, da li su dobri kao naši. I koliko god mi nađemo ovdje nama mana i mi svi ističemo nama mane, ali trebamo nekad da ističemo i vrline. Znate što... I snalažljivi, duhovit narod i... Da. I treba polaziti od toga da je dobar. Znate šta, postoji jedna karta svijeta u kojoj je skicirano na njoj gdje će vas neko pozvati i dati vam hranu da jedete. Norveška, Skandinavija, nula bodova.
dole Afrika i ovo, dobro, oni nemaju. Evo ovde Balkan, dat će vam. Španija kao malo će vam dati. Ali na Balkanu sigurno će vas neko počastiti i daće vam hranu. Što u kapitalizmu nema. Pa, to ja želim da ovaj ističem u ovom regionu. Svaki narod ima pozitivne i negativne strane, al tako. Al mi pa sa, nema ali, kako je. Tako je, ali mi samo ističemo svoje negativne. Da. Ajde da pričamo pozitivnim. Ajde da se bavimo Ma dobrom evo, decom. Lako je reći to. Ne, pa nije to, ja to i radim, ja tako i živim. Ba živim i ja, ali sam zatvoren, družim se sa dva čoveka koje sam našao. Nema veze, ali trebamo početi i zato ja mislim da postoji ovaj podcast, jer ova emisija bi morala da je na nekoj nacionalnoj frekvenciji da ima sponzora, je li tako? Zato i ovde. Ali opet imamo tu tehnologiju, internet, moramo biti, po meni, inteligencija, sposobnost prilagođavanja u datom momentu, a ne da li je neko bio 10-0 ili 5-0 u školi. Da. Ja jesam bio i đak generacije i najbolji student, ali mislim da puno mojih drugara koji su isto bili najbolji đaci, ako živi samo na tome da je bio najbolji đak, a nije se prilagođavao i menjao, propade, ostade gladan. Znači, mora se čovjek prilagođavati da bi došao do nekog višeg cilja. Da. I ako ima taj poriv, jel imaš, ima ogroman broj ljudi koji nema ni avanturističkog duha. Ja isto govorim nekim svojim prijateljima, što ne ideš, čovječe, idi dole, radiš na kompjuteru, idi u Španiju, dole gdje je sunce. I to. Ne mogu. Ja sam skoro razmišljao, u nekom periodu bi otišao godinu dana, skoro sam bio u Španiji. Poznam čovjeka, taksista. Fenomenalan tip. I rekao, dakle ste, kaže on, iz Barcelone, pa što radite u Madridu? Pa kaže, ima neki voz, 300 km ide na sat, Madrid, Barca. Kaže, Barca, toliko turista, nije to više to, malo me to i nervira, guže. Kaže, dođem ovde, radim, zaradim, pa se vratim vozom, bude malo s porodicom, pa, ali to je toliko bez ikakve tenzije rečeno, toliko normalno. Mi smo napravili da je nije to više tako, mladi menjaju na bolje, ali bilo je ono, mama se zaposli u firmi i radi u toj firmi do penzije. Da. Pa ka, a ne da seli i da menja grad, to je tek, to je ono, ja baš mislim suprotno, daj ljudi lepo na moru, idi živi na moru, tebi lepo na planini, ti idi na planinu. Da, idi na planinu. Ti idi ovde, ti, mislim, te ružne priče ne treba isticati, ali ja gledam ovaj, evo, naslovne strane i vesti. Samo je nešto što se ružno desilo vest. Niko neće staviti na naslovnu stranu osvojio taj ili osvojila medalju u matematici ili osvojili u tome. E to treba menjati i mi koji smo do skoro uglavnom, ja mislim da stvarno smo do skoro uglavnom svi ćutali, da mi to treba glasno da kažemo. Bez, ja nisam nikad čutio. Ja nisam prihvatio. Ja nisam prihvatio to. Ja nisam prihvatio, ali sam čutao. Ali ja se odmaknem odmah. Ustanem ali, i ali odem. Ali sad ovaj, sam video da i ljudi koji odlučuju poštuju taj stav ljudi samo kada bi znali da ih je više. Ja ne znam, kad bi mi svi potpisali neku peticiju da ne treba biti realitija, verovatno bi se odlučilo da ih nema, je li tako, i da se ne... Pa u Srbiji su potpisivali, pa se nije ništa desilo. Pa da, su promijenili. Pokušali, bilo je rečeno da neće, pa hoće, ali to je to što mi smo sad i kao ljudi, ne samo navikli, tom... Ne, navučeni. Ne, navučeni, nego smo postali ljudi koji brzo zaboravljamo. Ali stvarno, evo, ja gledam po ovim sportistima ili nešto koje ja volim, eto, sport i kulturu, glumci. Nama umre glumac, sportista, to je 7 dana na svim mrežama grmi, 8. dan niko ne pita kako mu je porodica. Godinu dana niko da obeleži je godinu dana od toga i toga, da napravimo neka sećanja na te ljude što su nešto uradili. To se zaboravi. Ali dobro, kao što vi rekli ste malo prije... Brzinom svjetlosti narod zaboravlja. Samo to. Inteligentan se prilagođava, to je novonastala situacija, prilagođavaj se tome. Pa dobro, ali ti neki ljudi koji imaju iskustva, koji su putovali, koji imaju znanje... Vidiš da nije to dobro. Moraju početi da menjaju na bolje. Moraju.
moraju da se pokrenu, moraju da veruju. Ja sam nešto to odlučio, pokušavam, da li ću uspet, neću, i to ne znam, ali mi nešto... Razapet će vas, sigurno. Ja šta god da uradim, prvo udare ti koji razapinju. Udare odmah, jel? Udare odmah, eto i Zarape kad su dolazili na Jahorinu, udarili su na mene stvarno uvrede najstrašnije. Ja to sve pretrpim jer iskreno taj Arapin, eto ako dolazi na Jahorinu, ostavit će novac. Hoće. Iskreno, oni ni ne znaju koja je planina sa bošnjačke strane federacije, koja je sa Republike Srpske. Ma jo, nemaju oni pojma toga, to. Pa i ne interesuje, ja mislim. S druge strane, to je vera. Vera je strašno privatna stvar. To je kao da nekom ulazim u krevet. E, znači, Boga mi danas nije. Sad je prvo to. Pa da, ali u principu tako. I svaka vera ima dobre stvari ako se poštuje. Nijedna vera ne dozvoljava mržnju. Tako. Ne dozvoljava. Ali... I svaku je vjeru pisao muškarac. Da. I u svakoj vjeri žena je rob. Da. I onda ono udri, mi smo, ja kažem ljudi, ali oni će ostaviti pare, pa ćemo zaraditi, pa će dete vaše da dobije platu ovdje 1.000, 2.000, 5 eura, pa ga školujte, pa neka onda menja sistem na bolje, drugačije. Ja mislim da je ovo ispravno. I ja zagovaram to da je Jahorina ta jedna mini Jugoslavija gdje su svi dobrodošli. I danas na Jahorini skijaju. Ma, ne spominjete Jugoslaviju, ljudi se osipaju na to. Neki. Znam, ali u tom smislu druženja uveče... U smislu druženja, da. Uveče mi svi sednemo, i gosti iz Splita, iz Dubrovnika, iz Beograda, iz Ljubljane, i svi se grlimo i ljubimo. I niko nema ni jednu tačku što nas razdvaja. Nema, da. E, to je Jahorina. Da. E sad, ako može da funkcioniše na Jahorini, pa moglo bi i ovako da funkcioniše. Da. Samo je do nas. Ali političari ne daju, oni napominju, svaki dan se napominje to. Pa jeste, možda se zvanično i napominje, ja stvarno ne pratim politiku. No, ne pratim, ali ljudi misle da, pošto ja radim u Republici Srpskoj, da mene politika se meša. Ja, evo, javno kažem, nikada u životu me predsjednik Dodik nije nazvao i rekao je ovako, onako. A kako su vas primili gore? Mora vas je neko... Nikad se nije čovjek mešao u bilo kakvu... A kako su vas primili gore da bude direktor? Bio je konkurs taj, kad sam ja pregovarao da kupim Jahorin, onda je bio konkurs da pređem sa timom, da uzmem da vodim. Tako sam primljen. Znači, primljen sam preko politike i politika me postavila, to je nesporno, ali... Morate li onda slušati kada vam se direktiva neka... Pa evo kažem, nikad se do sada... Pa nikad niko nije nazvao. Za 6 godina nisam imao taj poziv. O, stvarno? Ali stvarno, evo, znači, da je bilo, rekao bi, evo, bilo je juče, prekušće, pre godinu dana, pre dve, nikad ja nisam dobio taj poziv. Nikad, evo, stvarno nikad. I to je nešto što stvarno poštujem. Sloboda vam je data totalna da vi radite. Za upravljanje olimpijskim centrom. Da. Evo, veoma dobar primjer za Sarajevo. Ja sam pokrenuo inicijativu da ovaj region opet bude uvezan u jedan ski pas. I mi smo taj ugovor potpisali. To je naišlo na izuzetno, da kažem, podršku skijaša. Kupi ski pas, taj sistem funkcioniše tako što kad on prouči ski pas na kapi, skine se da je skio jedan dan. Da. Kome je skinuto, taj dan dobija pare od tog ski pasa. Formula je matematički veoma jasna i to funkcioniše i u Austriji, u Italiji. U Italiji imamo Dolomiti super ski gde je 12 ski centara uključeno u jedan ski pas. Jedan pas, da. Da, imamo Išgli, Samnaun, Išgli u Austriji, Samnaun u Švajcarskoj spojeni u jedan ski pas, u jedan ski centar, Cermat i Červinja, Italije, Švajcarskoj, jedan ski da. Pas, četiri doline, znači tih primjera postoji puno. Postoji čak interkontinentalno povezivanje. Ja sam to pokrenuo i mi potpišemo ugovor unazad par godina, svake godine, sa svim ski centrima Slovenije, sa Crnom Gorom, Makedonijom, svima. Sa Bjelašnicom smo samo jedne godine potpisali. I ove godine smo poslali, dajte da se uvežemo u Janski pas, nismo dobili odgovor. Možda neće, hoće pare samo sebi. Ne znam šta je. Pa što će biti drugo? Krenuli smo u pregovore, mi poslali predlog i nismo dobili odgovor. Ne ulazim, ne osuđujem, ništa ne radim, ali pokušavam da uradim na bolje sa tom idejom da je skijašima bolje
jer oni se sve više kreću. Ja, da. Moja je logika takva da je prednost Jahorine što je blizu Bjelašnice, što je blizu i Ravna planina, što je blizu Igman i Vlašić i obrnuto i Blidinje. Zašto? Jer onda smo ski regija, pa ćemo svi zajedno privući mnogo više skijaša, pa nek on ide jedan dan malo gdje voli, tamo. Da. To je prednost. I u ski biznisu se to zove pretvaranje konkurenciju partnera. I to strašno pametno, dobro da. Funkcioniše u svetu. I ja to želim i ovdje da prepišem. I nikad, ja ću svake godine poslati predlog i uvijek ću pokušavati. Pokušavam da izdejstvujem i autobus iz Sarajeva, šatel bus iz Sarajeva. Za Jahorina? Pa, ne za Jahorina, da on kruži Bjelašnica, Sarajevo, Jahorina. A, da. Da to bude ski šatel bus. Da, ako imaš jedan pas, onda imaš tako jedan je. Bus, ideš tamo vamo, odlično. Ali ovaj, ja čak nikad nisam dobio ni odgovor. I čak javno sam nekoliko puta rekao, mislim da bi lakše uveo liniju iz Pekinga nego iz Sarajeva do Jahorine. Pa možda nije tamo, možda nije jedan čovjek, možda nije privatizirano. Ali tu zbog... trpe skijaši. Da. Ma ko pije, ko da koga briga. Da, ali ja vjerujem da je to dobra ideja. Evo, nek dve godine ni ne koriste, ali treće će znati da to postoji pa će dolaziti. Pa da. Neko hoće kad skija odrema, ili neko hoće i da popije pa neće da ide kolima. Znači, ne moramo ulaziti u razloge, ali da. Sigurno bi se koristilo, eto, i sigurno bi bilo dobro za promociju naših planina i ne trebamo se odricati ni jedne ciljne grupe koja dolazi na planinu. Znači, ni tih koji bi spavali u Sarajevu, ni tih koji bi spavali na Palama, ni tih koji bi spavali na Igmanu, ni na Bjelašnici, ni na Jahorini. Ja stvarno mislim da je svaki gost dobro došao i da u turizmu moramo da ovako gledamo široko i da svakog prihvatimo. Eto, to je ali moja... vi ste došli, već imate toga iskustva. Jeste bili u Kini radnike yes, staze? Yes, yes. Vi imate to svjetsko iskustvo. Ne znam ja da ko na Bjelašnici gore vodi i ko vodi ovo u federaciji. Sad je na Bjelašnici Jasmin odličan. Ja kažem, stvarno odličan menadžer. Pa jesi ga pitao šta ćemo za zajednički ski pas? Pa to su uzeli naši da pregovaraju, mi pustili predlog. Sad ja verujem da on čovjek mora da pita negde politiku, ne znam. Znači, ne volim da stvaram neprijatne situacije ljudima. Možda je iz ove SDA, što je sad opozicija. Ne znam iz koje stranke. Sad je došla trojka. Ali on ovaj odličan momak, stvarno je odličan i sportista i vidim da ima želju da promeni na bolje. Pa što ga niste nazvali vi, reci, šta je sa onim, hoćemo li? Par puta, verovatno je čovjeku neprijatno, ne znam, eto, ne ulazim u te razloge. Mi smo pričali o tome, on i ja delegirao iz moje firme, oni svoje, moji poslali predlog i odgovora nije bilo. Zašto je stalo, ne ulazim u razloge, ali ovaj... Bjelašnica ovih 6 godina promijenila, ja mislim, 4 ili 5 direktora. I sad stvarno to u bilo kom poslu je dobro da čovjek ima neki kontinuitet da bi napravio rezultat. Da je neko čarobnjak, pa ja sa mojim timom koji zvanično izgradio najviše žičara na svetu, ne bi mogao za godinu dana ništa raditi. Ne bi. 6 godina ste vi. Pa da. Vi ste napravili to za 6 godina. Tako je. Znači, čovjek mora da dobije i neki kontinuitet da bi... Ja, da ono što započne pa da se razvije, da. Tako, jer to svaka promjena direktora u nekoj firmi donosi te promjene po dubini, pa dok to malo se slegne, formira tim, treba minimum pola godine, ja ne znam, to je neko moje iskustvo. Ali evo, pitali ste me i za Kinu, jesam tamo radio, 2 ski centra, Yangqi i Wanlong, za zimske olimpijske igre u Kini. Čak sam te godine i dobio nagradu i postao član. A, da, vidio sam da se dobio nagradu. Šangajski International Club, to je dobilo samo 5 Evropljana, ali nisam mogao da idem na uručenje, jer ni na otvaranje gdje je predsjednik Kine to lično organizovao, jer bilo je kad se sleti u vreme tih zimskih olimpijskih igara, 3 nedelje karantin bez obzira koji, onda sad u sred februara... A korona bila, jel? Da, korona. Sred februara da napuštam Jahorinu 3 nedelje bilo je neizvodljivo i onda zbog toga nisam otišao, to mi je baš krivo. Ali došli su i drugi projekti, evo sad malo Turska, ovaj ski centar Kop blizu Erzuruma. U Saudijskoj Arabiji već sam poslao inženjere dole, radi se ogroman projekat Trojena. Unutra, jel? U sali? Ne, otvoreno. Skijanje? Da, skijanje. Odakle je temperatura u Saudijskoj Arabiji?
Pa to je planina na nadmorskoj visini od 2000 metara, gde za sada ja mislim da i oni nemaju baš dobru temperaturu, negde to dođe do 3 stepena nula, ali prvi problem je voda da se pretvara iz morske, da se radi desalinizacija, pa onda osnežavanje O, pa onda, staza, da. ali je projekat fenomenalan, 50 milijardi dolara je vrednost projekta, opet da kažem za mene jedan veliki izazov i za A tim. šta ćete raditi vi tu? Pa, projektovanje staza, Pa šta osnežavanja, evo, liči? Jeste bili već? nisam A otišao, evo, niste? inženjer je jedan dole već 3 meseca, mogu reći, nisam stigao da odem jer je krenula sezona, ali posle sezone ću otići sigurno. Pa, Boga mi, kako je krenulo otopljavanje. Ne znam da se neće do marti, april otegnuti. Nema pravila. Ja kažem, svaka vremenska prognoza duža od 7 dana je nepouzdana. I to je, evo, Ma da, 17, nemoguće, da. 17 godina vodim ski centre, pa me ljudi zovu danas, Ima kažu, e, snijega. dolazim 3. marta na skijanje, će biti snega. Rekao, stvarno, ne znam. Ja. I to je nemoguće. Joj, 3. marta, šta Ili će biti oni što do... daju izjave u oktobru, a zima će biti ovakva ili onakva. A jeste gledali neki dan u Americi je bilo ono, oni imaju neki stari običaj, postoji onaj dabar jedan. I ako dabar nešto uradi, stiglo je proljeće. Ako ne uradi, nije. Da. I dabar je izvukao to i stiglo je proljeće. Znači, izgleda da Jel neće biti. važi za Evropu ili? Za Ameriku ništa ne važi. Ne, a za Ameriku važi cijeli svijet. Oni su izgleda vlasnici. Pa dobro. Ili policajac. Ja to često kažem, evo nekad ono, predajem na fakultetu ekonomskom, pa odem pa pitam studente, pa oni kažu oni su bolji, oni su jači, oni su moćniji, oni su ovo, oni su... Ja kažem, dobro, slažem se, sve se slažem. El brani vama neko da budete bolji? Od Amerike. Od bilo Od koga. bilo koga. Evo, je li Italija bolja u pastama, ne znam, u nečemu. Jel vam brani neko da Da, budete bolji? i ja to govorim isto. Jel vam brani neko u muzici da Da, budete bolji? Jel da. brani neko... Ne brani, znači, sve do nas. I Da. ništa ne dolazi, svi vide lepe strane. Ja u posljednjih mjesec dana, baš dobar primjer imam, dvoje, troje ljudi došlo, e, nama je lepo to skijanje, ski biznis, mi bismo to da radimo. Ja kažem, super, dođite. Evo sad krenulo pre 3 dana oluja, 130 km na sat, nosi sve na planini. Ne može se stoji 30 sekundi. O, bravo. Nema snega, pa nervoza, pa ovi nervozni, pa ovi šalju mailove, pa ovi ljuti, pa malo izbilo, probile staze, pa trka, pa ovaj se polomio, ovaj se povredio, pa ovaj se izgubio. I na kraju dana, pa ja ovo ne bi radio, imao sam ja drugu sliku. Rekao, kako si sliku imao? Pa mislio sam da je to kao lepo, sneg, slikanje, dolaze ženske, muzika, koncerti. Pa ne, to je ta strana koja se vidi u turizmu. Ali iza stoji tim ljudi koji Da. svaki događaj dobro mora pripremiti, Da. osmisliti, odgovarati. Kod žičara, što ljudima kao svi misle žičara, to je 400 ljudi u vazduhu. Da. To je avion. Opasnost, da. To je avio procedura. To je 400 ljudi u vazduhu. Pa ja nikad ne bih dao svoje dete da ide negde gde mi pričaju pa kao normalno je da se popije zimi, kao normalno je alkohol. Pa jeste normalno, ali posle 4 kad završimo posao. Da. Ali do 4 na Jahorini je svaki dan dreger. I nema, ja neću da razmišljam da li moj Šta zaposleni, znači dreger? da li je zaposleni pod dejstvom alkohola ili nije. Da. Ja rekao Jednostavno, jeger. da, jer ne može da reaguje na onaj taster stop u slučaju da Ne padne može, da, uže, pijano. sa užetneće, ne može, zavisi životi od toga. Ali to nekako bilo uvreženo, da kažem, tradicionalno kao valja se popit na planini. To su sve te zablude koje ljudi eto, često pričaju, a u stvari nije tako. Kad se radi, mora da se radi. Kad se odmara, super, odmorit ćemo svi i provest ćemo se odlično. Da. Ne, pa ja sam svojim rekao ljudima u bendu čim sam se upoznali. Pusti ti one što razbijaju gitare i to. Nema ništa prije svirke. Posle svirke šta hoćeš, izvedi harakiri. Ne možeš se osloniti na čovjeka koji je pod utjecajem alkohola ili pod utjecajem droge. U nas to još nije došla ta svijest. Pa ja znam, ja sam bio prije glup 100%. Ja sam vozio auto pod utjecajem alkohola. Sad, parkiram auto i onda
pomišljam tek da ne popijem pivo i to, ne pada mi na pamet. Pa da, obično te zvezde koje naši omladina gledaju, oni su izuzetno veliki profesionalci i iza njih se krije. A to izgleda kao ti si neki... Eto, tako izgleda, ali jedno je marketing priča, a drugo je taj rad koji stoji iza, koji je stvarno ozbiljan, naporan. I ja kažem, kad god ljudi imaju, kad im je dosadno, bilo šta, samo da ulažu u znanje. Jer najveći problem je neznanje. Da. Ja sam... A znate šta ima američka poslovica? Ignorance is bliss. Da. Ali to je u mom slučaju ignorance is bliss. Jer ja nemam interneta preko dana i ne dolaze mi u glavu, ništa ne čitam što me ne interesuje. Ja mislim da je u tom slučaju ignorance is bliss. Da, dobro se praviti i gluv i slep. Budala. I budala, da. Ali ne možeš raditi biznis tako. Da, biznis ne. U biznisu treba biti otvoren, precizan i jasan. Ja na kolegijumu u firmi govorim često, čim neko izgovori, mislio sam. Pa mislio sam da će ovaj onaj, nemoj mislio sam. Napiši u grupu, u mail, proceduru, izvesti. To ne postoji, što si govorio i kako mislio sam, to ne postoji. I to mislio sam, stvara ozbiljne probleme u funkcionisanju jednog velikog sistema, koji je 350 ljudi, nije to mali sistem i... Da bi to funkcionisalo, baš mora da postoji komunikacija, mora da postoji neka hijerarhija i vertikalna komunikacija i horizontalna komunikacija. I... Postoji hijerarhija, vi ste šef. Ne, suprotno, ja sam skapirao, partner. Ja samo među njima prvi, u smislu neko mora da bude odgovoran. Ali kad sam preuzeo skijališta Srbije i da bi možda sam bio najmlađi direktor javnog preduzeća u Srbiji kada sa 28 godina. Da bi opstao, da bi bilo, ja uvijek neku pravdu hoću u životu, to mi je nešto. I onda sam uveo, prvo sam snimao proces i onda sam uveo procedure. I sam sam sebe ograničio procedurama 80%. Znači, ja sam i nagrađivo i kažnjavo ljude, procedura je to radila. Ja sam samo potpisivo. I ne gledam imena. To procedura odradi, ovaj uradio to procedura to. Da li je to za nagradu ili je to... I to sam baš naučio tih Amerikanaca gde u principu kad čovjek zna sistem, kad zna pravila sistema i zna šta ga sleduje, bez obzira na ime, to je veoma jednostavno. I veoma jednostavno, da. To uopšte nije komplikovano, nije. Samo treba sprovesti. Da. Stvarno nekad ljudima, evo pre mjesec dana jednom fenomenalnom, ne da ne govorim poziciju jer će se onda i znati, osobi koji poštujem okvir u firme i sve, i znam ga odlično, naduvo taj dreger po proceduri otkaz, potpisao otkaz, rekao mu, nisam ti ja dao otkaz, nego si sam sebi dao otkaz. Da. Znači, nemoj samo da prebacujem odgovornost, meni je teško, da. Jer sam čovjek da ti dam otkaz, ali, jer mu je i svadba za 15 dana, ali rekao, sam si sebi dao, da. Znaš da je dreger, znaš da je to, pijan si, nemoj dolaziti na posao. Da, jasno. Nemoj da uzmi slobodan dan, sve može, ali kad radimo, daj da radimo, kad uvodimo sistem, poenta je samo da isti za sve. Da ne gledamo da li je Laka, da li je Dejan, nego za sve isto i onda će to funkcionisati. Dugoročnije je, ne kažem ja ni da je ovo moje, ovo je odlično, ali je dugoročnije. Ja možda isto što sam tamo živio u Americi pa sam se naučio te pameti biznisa i to, ali ovdje to još nije ni počelo. Ja mislim da bi trebalo ubaciti u školu osnove biznisa i odgovornost prema poslu, jer ovdje nema. Ili, to je odgovornost, ili ja to prije... zovem prema kapitalu. Ja izuzetno poštujem kapital. Nisam tip koji juri lovu, ja hoću rezultat. Ja volim da ostavim neki trag na zemlji. Ali mi radimo gore. Mi nismo radnici koje je država postavila da mi radimo žičare. Nego mi odgovaramo kapitalu koji sad, evo rekao sam malo pre, 3 milijarde novi i nek je pre bio 3. Znači 6 milijardi kapitala zavisi od toga da li će raditi žičara. Pa dajte da damo maksimum da oni isto zarade, ljudi i hotelijeri, jer ih poštujem. Oni su ljudi uložili svoj novac, to su privatnici. Da. On je uložio svoj novac. Neki je tamo uložio svoj restoran na centru staze, da. Pa i taj čovjek da zaradi. Da. Pa onaj što radi ski školu, on hrani decu, pa i njemu zavisi posao. Da. Pa onaj što radi kod taksista, i njemu zavisi. Pa onaj što prodaje sir,
kajmak, krompir, pa i njemu zavisi posao jer ga prodaje hotelu. I to je taj lanac. Da, da, da. Nosim odgovornost za 3000 ljudi, hoću da dam svoj maksimum. Da. A ne da dam minimum ili da me boli uvo ili da ne radim, da bi onda oni mene više poštovali i molili, aj molim te, pusti. Jer to ja doživljavam ovdje. Ja kad se obratim za neku dozvolu sa saglasnost, ja mogu slati, iskreno, Elvire, mogu da šaljem 200 dopisa, ali svi onda kao, e, pa jesi pustio dopis, ali nisi pozvao direktora, pa ga moraš nazvati, pa onda direktor je veliki, pa ga 7 dana ne možeš dobiti. Pa onda kad ga dobiješ, onda ajde s njim prvo na ručak. Pa ja gubim neko vreme i energiju, meni se ne ruča kad nismo prijatelji, što bi ja morao da ručam? Sad. Pa nije to biznis, to je kod nas ta navika. Ja hoću da završim posao i da idem da radim, ili da idem da uživam s prijateljima, a ne sa poslom. Mislim, tako razmišljam, ali sam tu sam baš manjina, jer ljudi ovdje baš vole poziv, pa ajde, pa ajde. Pa ajde ručak, pa tamo nešto. Pa ručak, pa ajde popijem, pa ne pije mi se to danas. To je greška, da, ovdje isto. Što nema to. Oduzim ogromno vreme. Da. Ili nema što imam s tobom. Možda on drugačije razmišlja, ja ne mogu slušati što ti govoriš. Ovo, ja, ono, mislim... ja ne mogu slušati to, drugačiji smo ljudi, ali eto, smo samo zbog biznesa. Neki, i svi znaju za neke da su takvi i dalje su tu jer tako su napravili model i to je to. To je isto ostalo, ja mislim, iz komunizma ta fora direktora. Kad dođeš neđe, on već tamo piju. Jo, pa to sam dozvoljavao. Ali, ajde da piju, najmanji je problem da piju. Nekad sam to družeći s direktorima kao mlad, to mi nekad bio možda i najveći motiv da mnogo radi. Ne malo, nego šta, mnogo. Šta, da se družiš ili da se ne družiš više? Ne, kad se družim sa njima i onda sam stvarno, ajde pričam nešto, to nisam nikad javno rekao. Ali taj neki odnos muško-ženski, recimo. Ja imam čerku, mislim imam je sad, Bogu hvala. Da. Ali mala je bila i nekog uvijek sam brinuo kako će, roditelj uvijek brine za svoje dete. Pogotovo sad, otac za čerku. Da, i sad ja čujem kako to, ako je lepa, pa ajde prebaci ovdje, pa onda pa... Joj, majko moja, se naježio. Ja sam rekao moje čerke, rekao, čero, ili ćeš raditi u privatnoj firmi kod mene, ili ću ja mnogo da radim, da ti ne moraš da radiš u takvim firmama. O, blago njoj, jer, ako je vi ispod... Pa da, jer mi je to nešto bilo, onako, baš mi nije ni za priču javno, ali eto, to mi je ostalo. Ali znaš šta, u jednom trenutku, ako se čovjek toliko truži da trudi da zaštiti svoje dijete ostade bez životnog iskustva, postoji naravno, mogućnost da se to, napravi da. Debil. Da, ne valja ni to, slažem ne valja, ali da. Kažem, meni je to tad bilo, slušajući tako kao neki najmlađi te priče, ljudi trebaju homo sapiens, ili tako? Homo sapiens... Još i dan danas nije izrastao u čovjeka. Da, homo sapiens je nastao od homo erectus, je li tako? A homo erectus nekako, mislim da bar ljudi koji su na pozicijama visokim, da kad izađu treba da kažu nešto pametno ili u okviru nekog preduzeća da nešto urade ili u okviru nekog društva nešto da urade, treba tu poziciju da iskoristi, da postavi neke standarde onom iza, da je mnogo teže da ga stigne u tome što je uradio i da postavi puno, da kažem, kad iskoristi to sve za neka dela koja su, ja kažem, kao to ljudi kažu dobra dela, ali nije to dobro delo, to ti posao. Meni je posao da gradim žičare. Ne psovati, znamo ste. Ne treba me dizati u nebese, ali tako, to je posao. Eto, to je, eto, pa što ja znam, treba vas dizati u nebesa. Svako me nešto posao da uradi, ali ti neki drugi naprave da to što je, mu je posao, da bi mi uradio, ja ga moram 2 mjeseca obletati ili, kažem, posebno to što je meni tad onako zasmetalo, to devojčice dođu pa bez podrške roditelja, pa bori se za posao, pa sad eto... Ovi iskorištavaju ih, jel? Pa ne znam da li iskorištavaju ili ne, ali ima želju i da ne budu ti nagoni pokretač tih ljudi koji su na nekom dobrom mjestu, nego da ipak bude svest i savest i potreba da se uradi nešto dobro. Ali na zapadu je to zakonom regulisano kao
bullying i... Jasno, da, da. Pa bit će, mislim, u nas to mora zakon, biti to. Zakonski i ovde, ali eto, kao roditelj ćerkice, tad sam nešto baš... I onda čitam i u novinama i tad ti izlazilo takvih vijesti. Jednostavno mi to užas, znači, eto, baš sam bio osjetljiv i slabi dan. Danas sam na to, ne znam kako bi reagovao da... da neko to uzima za kriterijum prilikom zapošljavanja. Znači, treba da gledaju da li neko radi ili ne radi, da li zna posao ili ne zna. Ja čak kažem, meni više nije problem ni da ne zna. Neka dođe i naučit će. Svako će naučiti. Čak je možda i ma bolje... Ma neće naučiti svako. Dobro, da, neće svako, ali, ali ako ima želju, naučit će. Oće ako ima želju. I to je i sasvim dovoljno. Čak bolje da ne zna, pa ću mu ga formirati kako treba od nule, nego da je negde radio, pa kaže mi ovako, pa onda opet sve zabrlja. Da. Tako da, eto, sve može da se promeni u prednosti. Svaki nedostatak može da se pretvori u prednosti. I to smo radili na Jahori. Osim nedostatak mozga. To teško, to teško. Što je najčešći slučaj? Moguće, da. Htio sam vam još reći, on, gore kad sam se popeo na Jahorne, pa smo se spuštali sa onim, kako se zove ono, sjediš na ona kolica, imaš ovde... Ono. Bob na šinama, a na engleskom Alpine Coaster. Alpine Coaster. Nije dobro napravljeno nikako, jer ja kad idem ovako u krivinu, ovo me udari i me pozadi haos, jer ono naglo skreće. Mjesto da je napravljeno da polako savladava tu centrifugalnu silu da bi ga onda fino plavio. E to, zašto se držite, to je kočnica. ja se držao za reproduktivni organ. Pa zar ti je toliki reproduktivni organ? Da. Nije dobro baš, jer mi je izudaralo leđa. Ali dobar je fol. Odlično je. Pa da, ako bi moglo se to nekako... Ko je to radio? To je ovaj odlična atrakcija. Yes, yes, i odlična. Adrenalinska i na to, na tu, da kažem, sanke. Jeste se spuštali vi? Kako nisam. Pa je li vas udaralo u leđa? Je li u krivinu uđe prebrzo? Nije, ja sam ovo debil, mene ništa niste, ne. Niste, da, vi ste tanki. To je tako napravljeno, jedino što treba pohvaliti da je najduži u ovom regionu. 2,5 km Alpine Coaster i tu su nam redovi, eto, tu su redovi celo leto na toj atrakciji. Onda kad se čovjek spusti s tim Alpine Coasterom, to ima samo na Jahorini, Nautic Jet atrakciji. Jašem konja odmah. Ima jahanje konja, Nautic Jet, Butterfly, Tower, Loopster, X-Racer, onaj vozić novi koji nam je došao, Avantura Park novi sa 8 prepreka, off-road karting, tubing. Baš imamo puno letnjih atrakcija i baš smo planina sa najviše letnjih atrakcija i sve smo jača destinacija. Recimo, pre 6 godina ja pravim pres leti i pitam pred početak presa koji su nam prihodi leti bili. Kažu 4000 maraka. Cijelo ljeto? Cijelo ljeto. I kao ne može, ovde leti, ovde se ugasi žičara 1. aprila i do 1. decembra ne radi se, to je to. Svako po odmorima zarađene satite. Sad na planini, evo, ove godine je bilo 150.000 turista i promet, prihod je bio 2 miliona maraka. O, mrak. Pa eto što pitaju oni što će vam marapi. Da. Zbog toga. Da, baš zbog toga, da. Oni su stvarno sigurno 50%. Haos. Sigurno 50%. I evo, ja razmišljam, oni su uvek gore dobrodošli. Svaki gost je dobrodošao. Uopšte, nešto mi to me spušta, me tema na primitivizam, sad da ja delim goste ovako, ne mogu to da gledam. Znači, svaki gost je dobrodošao. Na crne i bijele, to je u Americi se tako dijele. I tako je, tako će biti, bar dok ja gore radim. I potencijal je nenormalan. Eto, mi smo došli do toga da imamo 60 dana letnje sezone, 150 dana zimske, to je 210 dana sezone. Znači da real estate na planini mnogo više vredi nego na moru, ako se dobro upravlja i mnogo, mnogo, mnogo brže se vrati uložen novac ako dobro radi taj upravljač centra. A taj upravljač centra može i da pravi greške. Ste vi. Da, pa da, jer ja imam primere, evo, Bansko ski centar je napravio grešku
u projektovanju gondole, evo pogledajte posle na YouTube-u. Oni su napravili loš izračunali kapacitet gondole odnosno na stazu i odnosno na smeštaj. I tu se čeka u Banskom kad dođete 4 do 6 sati red na polazu gondole, što je skoro pola dana. Čovjek čeka red da bi otišao u ski O, centar, da, automatski prođe mu pala vrijeme. cena u real estate-u sa 5.000 evra na 500 evra. O, Odmah nema, tržište stvarno, reaguje. haos. Tako da mnogo, mnogo sve gore zavisi od nas. Imali smo situaciju pre 3 godine kad je bio COVID, vlada je donela odluku na 15 dana da se mi zatvorimo. Odmah su svi otkazali boravak u hotelu i mislim da su tad hotelijeri videli da zimi uglavnom ljudi dolaze na skijanje, a ne zato što je Da, hotel da. lep i videli da zavisimo jedno od drugog i tako da često je ključna reč u svemu to zajedno. Ja čak mislim da Zajedno. da uvek mora u upravljanju Olimpijskog centra biti uključena i lokalna zajednica i hotelijeri i vlasnici kuća i vlada, jer kad svi zajedno napravimo zajednički plan i uskladimo tu interese, onda je tu manja mogućnost greške. I tako bi trebalo da funkcioniše. Sada ja radim sam kao nenavođeni projekt ili to bi bilo katastrofalno. I uglavnom sam radio tako kad pripremim neki projekat, pozovem sve. To je moje iskustvo životno napravilo i to sam u Srbiji radio. Pozovem sve na sastanak i kažem, mi smo planirali evo na ovoj stazi ovde osnežavanje žičara. I pozovem direktora distribucije i vodovoda i puteva i šumarstva i ministarstvo i premijera i načelnika opštine. Sve ih pozovem na prezentaciju, udruženja hotelijera i svi misle da sam lud. Ali zašto? Bitno je usklađivanje planova. Jer možda preko te staze je neko predvideo dalekovod. Možda je vodovod predvideo tu da nešto da ide. Možda ti privatnici planiraju nešto tu da grade. I stvarno, kad mi svi ukrstimo planove, struja, direktor distribucije kaže možda više nema snage u toj trafostanici. Znači, Da. bitno je svakoga pitati. A bitno je pitati i seljaka koji tu živi, jer će on Jel reći, tvoja ovca prelazi ne, pa da, ne. Pa on ovuda? će reći, nemojte, deco, tu, ovde uvek udara o vetar, ovde ne A, valja. vetar, da. Pa će nam reći odličnu informaciju, znači svakoga treba pitati u Treba. planiranju i kad mi taj korak ispoštujemo da svakoga uključimo u plan, prvo on to već doživljava kao svoj projekat, nema više animoziteta A, da. i drugo, u planu se može sve ispraviti, a kad počnemo da gradimo, onda je teško, je li tako? Gotovo, da. Ja sam čuo, ne znam, ja mislim da je i tačno, ali da jedna žičara je postavljena na Bjelašnici, nije nikad proradila. Četvorosed. Ja ne idem gore, ne znam to, bro, Ali ništa. ne znam sad, mislim da je tako bilo pre par godina, možda je sad proradila, ali to je baš to. Znači, treba dobro pripremiti, planirati, Da. svakoga uvažiti u planiranju. Stvarno su bitni i ti podaci, i vetra, i ti stari ljudi su nekako bili možda neobrazovani, ali su bili pametniji. Oni su bili u skladu s prirodom, ali Tako je. ja znam A meni gdje je to ovdje više treba. vjetar. Da. Meni to više treba u poslu. A danas su možda u skladu s novcem. Ovo vam, dobar vam je ovaj projekat, 1.000 ovih kaciga. To mi je najdraže što ste rekli za djecu. Jer na djeci ostaje i zagađenje i planeta. Sve, Da, sve. nažalost, na djeci ostade sve što su im roditelji usrali. Pa, Jeste podijelili još kacige te? Koliko ste podijelili ili ima još? Kacige i skije? ima prvo da naglasim da je ta akcija 1.000 skija za našu decu i 1.000 kaciga za našu decu regionalna. Znači, Pa malo je, može da malo se ako je javi svako regionalno. dete od Makedonije do Slovenije, Pa malo samo je da se hiljadu javi. ako je Ne, samo se regionalno. tako zove akcija, ali A, okej. ja paralelno jurim sponzore, neke sponzore, da pošto znam, obično se posle ovakve emisije jave ljudi, neka se javljaju, stvarno znači, ali neke sponzore i odbijam, jer stvarno odbijam, jer ne želim da sponzor za neke akcije koje idu ka deci budu tako neki brendovi. I Da. tako da najbolje da se jave firme koje su onako, koje Kao nude zdrave proizvode. čokoladica, čipsi, a to nije zdravo. Pa dobro,
sad ajde da ne licitiramo, ali ima kompanija puno koje su društveno odgovorne i neka se jave. Do sada smo podelili 950 skija ukupno. Pa još 50 skija ostalo. Ja mislim da će to biti par hiljada, eto, ja to radim svake godine. Nije to lako organizovati kad dođe 50 dece, 100 dece, skoro je bilo dodela. Dok se svako upiše, pa potpiše, pa uzme, pa program, pa svakome uzeti visinu skija. O, da, ozbiljna je to da, organizacija, o, ljudi koji rade u timu. I, ali, aj kažem, ozbiljan je i motiv i meni s jedne strane baš ozbiljan motiv da pokrenem to skijanje i da pokrenem te zdrave navike kod dece. Meni je ta akcija, važniji mi je taj viši cilj, interes, a to je da vratimo decu prirodi preko skijanja. To mi je nekako, te skije su smiješna cena. Ja sam juče sa Bojanom Križajem pričao i pitan ga da li je tačno, jer sam došao do nekog podatka, kaže on jeste. U principu, Elan je pre nekih 40 godina podelio 800 skija na Palama. I od tih 800 skija mi smo dobili nekoliko učesnika na olimpijskim igrama. Poslije, su deca dobila... Uloženo davno, da. Uloženo davno, ali smo dobili. I to su uglavnom Nordijci koji treniraju na dvorištima, na poligonu. I, znači, da su tu decu animirali tad da zavole nordijsko skijanje, biatlon i da postanu olimpijici. Imali šta bolje? A, ja kažem, materijalno, toliko se para troši na svašta nešto, pa najbolje uložiti u sport i kulturu, da, koje možda ne deluju u datom momentu. Odmah da će se vidjeti da će se rezultati. Da. Rezultat. Ali to je ono što sam pričao malo pred sa godinama. Ja sam prvi, i ono stvarno čovjek mora da pođe od sebe i da bude samokritičan, ja sam prvi to podcenjivao. Stvarno sam mislio, pa šta su ti likovi kultura, šta to? Evo, stvarno sam to mislio. A posle, što sam stariji, pa ti ljudi koji su u kulturi, u umetnosti, da li nebitno, da li je gluma, oni, muzika, oni menjaju svet. Oni povlače svijet naprijed. Ali oni povlače svet i oni su 100 godina, možda i 500 ispred mase. I to je ono, oni razgovori, da kažem, kad Charlie Chaplin priča s Einsteinom, kaže, kad Einstein rekao, kaže, blago se tebi, tebe ceo svet razume, a mene... Niko. To je samo to, fizičari. Ali, kultura i umetnost, kad bismo znali moć toga, mislim da bi svi ulagali to. Nije moć u oružju. To je, niko oružjem nije mogao promeniti mišljenje ljudi, ali... Samo u umjetnici. Ali umjetnici mogu. I stvarno to treba. Ja sve više, mi sad imamo i na Jahorini, da kažem, umetničku koloniju Jahorina Hub svake godine. Sad da mi je neko rekao da ću ja to podržavati pre 15 godina, 20, kad sam bio mlad, rekao bi, vidi ga, ali stvarno oni ostave jedan posebnu vrednost planini. Stvarno je tako. I čovjek mora da, moramo više da uključujemo umetnike u život. Nisu oni ljudi stvoreni da stvaraju lovu. Ali ako im priđe neko koji je u biznisu, on može sa njima da stvori lovu, ako je može. To cilj. Ali nije umetnicima cilj novac. Njima je cilj da naprave neko dobro delo, koliko sam ja razumeo, i da to što je njima inspiracija, da to prenesu na druge. I to je nešto, ajde, moja je reč fenomenalna, ali mislim da bi svaka država sveta, u stvari neke to i razumeju dobro, trebali baš puno da ulažemo u sport i kulturu. I kad sam postao konzul počasni Srbije ovde u Bosni i Hercegovini, stvarno sam rekao, najviše ću da se bavim sportom i kulturom. Mislim da to najviše pruža i najviše stvara te lepe energije. Ja nikad nisam video u umetnosti i u sportu lošu energiju. Da. A to je, da kažem, i umetnost života. Hvala vam, Dejan, što ste izabrali ovu emisiju i sad vidim zbog čega ste to, zato što se slažemo oko tih stvari. Hvala vam i možda gore na Jahorin nekada popijemo rakicu, ali ne u radno vrijeme. Ili čaj. U radno vrijeme ćemo čaj.
Pozdravljam radnike na parkingu na Jahorini, jer uvijek se ispričamo sa onim što naplaćuju parking. Pozdravljamo sve radnike na Jahorini. Ja sam ne, neko... ja sam htio da pozdravljam samo ove s parkinga, ja sam, a vi sve. Ja sam preponosan na njih, stvarno, to je najbolji tim, stvarno. I baš imam potrebu da ih pohvalim, da su najbolji, jer i to im govorim na kolegijumu, i sobarica, i čistačica, i direktor sektora, svi su jednako bitni i svi smo važni u lancu, ali uvek dajmo maksimum od sebe i tako ćemo biti najbolji. I ja sad već verujem da smo najbolji. Pa možda da ih nagradite, da ih dovedete Halida i Miroslava Ilića, da samo za njih pjevaju. Da. Jednom sam imao scenu, moram to da kažem. Pitam dečicu. Deco, koga biste volili? Bio je hor Vrapčići. I rekao, koga biste, deco, volili sljedeći put da dođe na dodelu skija da vam peva? I onako idem s mikrofonom, pitam decu i jedan mali kaže, Halida! Rekao, može i Halid. Super. Moramo poštovati različitosti. Ne? Ma, ja poštujem, ja znam da sam... Koga, kad mene neko pita koga će zvati, zovite ovo je najpopularnije, Turbo. Šta će, neš mene? Da. Hvala vam i vidimo se. Hvala vam.